muhabbet şu an geliyor. Želili smo svi da ispišemo istoriju i da napravimo jedan ozbiljan preokret koji će se prepričavati. Uspeli smo da skupimo snage, da odradimo fenomenalne pripreme, da se stegnemo i opet podvlačim da samo mi znamo kroz šta smo prolazili. Jedan kraj terena znajte jedino, u njemu vri zvezdaška glaca uspehom. Pozdravimo mistera Dejana Stankovića! Pre svega treba da ubediš sebe, da ubediš sebe da to možeš da uradiš. Posle toga treba da ubediš igrače, treba da ubediš i navijače i klub. Treba da ubediš sve da minus pet nije nedostižno. Videli ste sami koreografiju na derbiju. Znači da su verovali i to ti daje snagu, to ti daje kako da odustaneš. Nemaš pravo da odustaneš, ideš do kraja. I tako je i bilo. Ja sam preponosan na sve oko sebe, stvarno na sve, na svakog čoveka koji je bio pored mene, na vas, na Miljana, stručni štab, na Zvezdana Terzića, Mitra Mrkilu, našeg predsednika Tozu, našu legendu Džaje, na našu još jednu zvezdinu zvezdu Pižona koji su bili tu oko. Svaki njihov savjet, zlata je vredan. Oni su ljudi prošli decenije ovde u Crvenoj zvezdi i znaju kako je i gubiti i znaju kako je dobiti. I svi ti savjeti su zlatna vredna. Neverovatna atmosfera. Od početka sezone smo verovali da ćemo da osvojimo titulu i u tome smo uspeli. Bili smo na minus pet, ali dalje smo verovali na polusezoni i preokrenuli smo i uzeli 33. titulu, moju petu u nizu. Tako da presrećen sam stvarno. Čestito bi momcima, stručnom štabu, čestito bi navijačima, upravi, svima. Celoj zvezdaškoj javnosti treba da budu ponosni na sve ove momke jer odradili su fenomenalan posao i bilo je uspona i padova kroz celu sezonu, ali na kraju smo izašli kao pobednici i pokazali još jednom kolika je veličina Crvene zvezde, kolika velika porodica smo, tako da čestitam još jednom svi zvezdašima i treba da budu ponosni i nek slave. Pozdravlju, veselje. Nekako opet ponavljam, dok sam ovde i dok to sve traje, nekako nisam ni svestan šta je odigrati 150 utakmica za Crvenu zvezdu. Opet ponavljam, mislim da ću jednog dana stvarno biti preponosan na sve ovo i sada sam, ali da ću tek jednog dana imati pravu svest koliko je ovo veliki rezultat i za mene i za ekipu. Znate kako kažu,
imamo našu ljubav, naš neki kutak, naš dvor i to nas čini sve jačim i jačim i ta ljubav nas čini jačim. Thank you.